Uskoro će biti 40 godina od postojanja riblje čorbe i posle Marakane imat ćemo jedno 100 koncerata, sigurno će jedan od važnijih i bitnijih koncerata biti u Čačku. Možete da nam kažete šta se po vašem mišljenju promenilo u Čačku od vremena starih hitova riblje čorbe? A šta da kažem, kad sam ja rođen i kad sam živeo ovde, Čačak imao 30.000 stanovnika, sad ima 130. Eto, to je mala promena, ali verovatno bitna je, ovo je Velegrad sada. Uvek je bio, ja sam uvek za Čačak tvrdio da je to stanje duha, a ne grad.